Čekuj, Filipović! Ja, minus. Ne može ovo se da... Prdi! Peta! Jeste ti uložio, ne?
blok napravi taj. Levac, samo nam okreć strana, znaš, ti ješ tam zabija, tam četiri igrača. Ne malo puna situacija. Prvi udarac na gol, gol. Jebote obrat. Evo ga, sad imate 4-1 ovdje. Nemoj, moram poslati.
daju! Leo, ljave, daj plaši tebe! Krpa! Ešo! Kaš krpa! Bravo, bravo, starije, šut! Šut! Bravo! Tvoje da određuješ gdje je bilo. Naš.
uzeti još nazad, tu je Leo, ima. Come on.
Tu može. Može.
imaš 9, Leo. Zarić. Zvedi Filipović. Leo, ne. Relja! Izlazi sad. Pomozi mu neko! Evo ti igrače, evo igrajte! Dalje, dalje!
strašno imaš igrača iza. Thank you.
Dejle, dejle. Liniju, evo ga, biće. Bravo. Ajde, vrati se.
To je tvoj, a? Igraj! Pičaniću, padni! Ljute, ne može ništa i ovdje. A loša ekipa nije ono tu. Oni se najgledaju bolje ekipu, samo što nema. Ne može mu koni dodat loptu, ni ono skače od njih samo. Onda ljut, čim ne može, ja što je. A ne za pas. Ne neka nek se čelici, ajde šta. Ne, dobro je. Besek sam, druga. Uf. Igraj! Pazi! Ajde! Dobro je, izlazi! Ajde više! Druga, napale! Samo bacaj koji oni imaju. Imam 580 krampona u ruci. Vidite, samo se bacaj. Evo ti. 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 Evo
izađi! Ne znam, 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 ne
Ovo su šutio. To je ga lije popleo skroz, ne bi pao. Ne.
Igrate za publiku, igrate. Imaš tu katanac uzmi onda. Bravo, Ante! Sve gore! A bravo! Ajde, Ante, gore, sada! Ajde, ajde! Može, ajde, igra! Evo, da, ovo! Ajde, Davo! Davide! Šut! Donesi me! Donesi! Ovake dodat. Ja mu ja pilim za neku ja. Može. Bravo. Bravo, drugo.
Ništa, ne govori. Dobro. Nemaš leđa, rekao bi ti bok te. Pa greci me onda ja moram biti sigurno. Evo Arla, ej. Sam. Sam.